Ženska energija je i nežna i snažna, pokreće, stvara i podržava. U susret 15. oktobru Svetskom danu žena na selu predstavljamo žensko lice agrobiznisa. Zato u ovom izdanju Znanja i manja govore. Lidija Arsić, šta je zadržalo na Vlasini pa sada blaga šume i jezera, nesebično deli sa putnicima iz celog sveta. Dobar dan. Dobar dan. Došli smo ovde u Vlasinske vrtove, u carstvo breze i čage i naravno prvo brezina voda. Dobrodošli. Kako dobijate ovaj divan napitak? Najjednostavnije, prosto se poslužimo s proleća u martu i aprilu mesecu, poslužimo se iz breze i sakupimo ovaj sok. Šta ona sve sadrži? Minerale, mikroelemente, vitamine, vodu i ksilito. Prija, stvarno prija. Osvežava. Ja sam isto čula da kad ležimo ispod breze i gledamo ovo lišće, rekao mi je profesor da je to blagodetno. To je jedan ozbiljan tretman. Boravak u svakoj šumi, u Brezovi, u Brezinoj, pogotovo je ozbiljan tretman i mentalni i zdravstveni. I vi progledate, gledate zelenu boju, gledate plavu boju jezera, vama pada tonus stresa i vi jednostavno kao da ste uzeli sedativ ili bilo šta za opuštenje. E, mi smo došli da uživamo bez sedativa. Samo izvolite, već smo dobili. Već smo dobili inicijativu. Lidija, nas je ovde pokrenula i ta vaša priča da je slobodan čovek onaj čovek koji ima parče zemljišta. Je li ovo to vaše parče zemljišta koje nudi slobodu? To je parče života i parče zemljišta koje vam nudi slobodu, koje vam daje za pravo da onome kome želite možete reći ne. I to mislim da je najvažnije, da je to u stvari sloboda čoveka. Koji je to trenutak koji je vas iz grada doveo ovde da počnete jedan, da kažem, ipak novi život? I ne bih volila da ljudi i drugi imaju takve trenutke. To su neki ozbiljni zdravstveni problemi, tipa ozbiljna viroza, pa onda dalje šta je sledilo, žestoka polenska alergija, zbog koje se nisam usuđivala da se pojavim uopšte na vlasti, da prespavam u sopstvenoj kući. Ali sam ja to vremenu uspjela da se izborim sa tim, malo zahvaljujući prirodi, vazduhu, malo zahvaljujući gljivama, istraživanju svom, podršci profesora Nikšića. Ali budući da ste vi uvek kreator svog života, biznis ste imali u Leskovcu i ovde ste napravili posao, jer živimo u vremenu kada je novac važan i da prosto čovek mora da zarađuje. Ali sad zarađujete od nečega što vama godi. Jeste. To je neki pionirski posao bio pre 20 godina. Verujte mi, niko nije verovao u ovaj oblik turizma, pogotovo ne na ovakvoj destinaciji. Ali jednostavno, bilo je to korak po korak polako. I nije bilo isplativo prvih godina, naravno. E, sada već može da se živi od ovoga. Dakle, strpljenje je isto jedna karika koja je važna u procesu. I strpljenje i upornost i učenje. Morate učiti u svakom poslu koji poznajete, a pogotovo oni koji ne znate. Kako ste u stvari ušli u svet gljiva i kako su one vama u stvari trpezu promenili način života? Ta moja bolest me je naterala da kontaktiram profesora Nikšića i onda je on meni prve mehanizme, to je prva bila gljiva koju sam koristila, Ganoderma, iz njegovih resursa. I onda smo polako krenuli da on mene uči sa Ibrahinom Hadžićem, sa celom tom ekipom iz Mikološkog društva Srbije. Počela sam da učim o gljivama jer stvarno ništa nisam znala. I onda jedna po jedna gljiva, jedna po jedna biljka i vi shvatite da vama uopšte industrijska hrana nije potrebna. Jer industrijska hrana nije napravljena da čovjek bude zdrav, nego je napravljena da može da radi 8 sati sa jednim obrokom. U tome je razlika. A da hranu koja mi prija i koja me čini zdravom i sada, je u stvari ona hrana iz prirode, iz permakulture, nešto što kupimo od meštana, što razmenimo. Profesore, ceo život ste posvetili hrani, a hrana je nešto u čemu mi sada lutamo u ovom trenutku na planeti, u ovoj našoj civilizaciji i nekako je sad ručate i odjedno vam treba gomila suplemenata da bi u stvari dali organizmu ono što mu nedostaje, da vrati tu energiju. Kako da mi u hranu u stvari ubacimo sve što nama treba, jer hrana je i nešto što treba da bude i uživanje?
Pa kao što i vi implicirate, mi smo se malo pogubili u hrani, pre svega u prevelikoj preradi hrane i pre svega u ideji da hrana treba da traje večito, to jest da je vek trajanja hrane što duži i duži, to je imperativ svakog proizvođača da duže može da prodaje tu hranu. I sa malo prostora da dobijemo mnogo i samo ćemo mnogo. To je poseban problem ispošćivanja zemljišta koje non stop radimo, opet u nekoj prevelikoj želji da nahranimo sve i da svi imaju sve u svakom trenutku, što verovatno ova planeta može da trpi još neko vreme, ali jednog trenutka će ona reći dosta, opteretio si nas. Naša ideja je da, ja se celog života bavim hranom, ali se bavim i gljivama. Gljivama, industrijskim gljivama sa medicinskim svojstvama, preko 2000 vrsta, da kažemo da jestivo, 30 se industrijski proizvodi, ali tih 30 broj lekovitih gljiva je izuzetno veliki, smatramo 750 vrsta da je lekovito i pazite, deluju na 200 na 200 bolesti, znači na 200 simptoma, znači ne možemo da ih nabrojimo koliko ih ima i to se svakim danom sve više povećava. Zato smo mi fascinirani jednim prirodnim proizvodom, a pogotovo što je raznolikost gljiva velika i što od jedne gljive kao takve potpuno možete izolovati jedinjenja različita iz drške, različita iz plodonosnog tela, različita iz spore, različita iz micelijuma. Znači, jedan organizam nam daje nekoliko pregršt lekova. E, to je nama bila onako light motiv da se bavimo, ali smo došli do neke prekretnice. Dijetetski suplementi su svuda oko nas. Sve ih više i više ima. Pa to zato što nemamo u hrani to što nam treba. Ali vi ste ovde posebno se bavite čagom, to je dar Vlasine. Tako je. I evo nam je ovde čaga, kako je pronalazio? Da li ovo vama liči na gljivu? Pa ne liči, da. Pa ne liči na neku spaljenu, bio neki požar pa ostao neki deo. I zaista, gljive mogu da izgledaju i ovako, s time što ovo nije plodonosno telo, znači ono nema dršku, nema šešira, ovo nije plodonosno telo. To je jedan deo micelijuma skleroće, ovde se možda bolje vidi, koji je, plodonosno telo ne vidimo, ono je iznutra, ono se nalazi iznutra i jako je teško videti ga u jednom trenutku. Međutim, znači mi obično sve gljive jedemo delove gljive, ovde jedemo te sklerocije. Šta je najlekovitije? Pa upravo ovaj najružniji deo, ovaj deo koji izgleda spaljen. Čemu on godi? Čaga ima jedno veliko istorijsko iskustvo. Do nas su doprle priče iz Sibira, iz Rusije, gde se čaga tradicionalno koristila kad se rodi dete. Prvo pranje i žene i bebe posle porođaja je bio u vodi čage. Znači, već tada su oni znali da ima antimikrobna svojstva. Pa, s druge strane, u Kineskoj, kineska farmakopeja je jedina pisana farmakopeja koja je stara preko 2000 godina i gde je zaista zapisano šta je lekovito, šta nije lekovito i da kažemo biblija svetskog znanja o farmaceutskim značajnim, pre svega travama, ali ima preko 12 gljiva. Eto je ona tamo. Kasnije, pre svega knjigom Solženjicina, vraćena je ponovo u fokus, a zadnjih 10 godina još više u fokus nas istraživača. Vraćena u fokus zato što je imala antitumorna svojstva. On je to probao na sebi. Ono što mi želimo je da čagu ne proizvedemo samo kao dijetetski suplement, nego da je možda vratimo u hranu. E, kako da jedemo? Kako da vratimo? Ja sam naterao moju divnu Lidiju da mi napravi kafu. E, ali, mi ćemo da tražimo ali sad kafu. Kafu, to nije obična kafa. To je kafa koja je napravljena sa prahom čage i sa normalnom kafom. Normalno stvar je ukusa, da li ona lepa, nije lepa, ali je pre svega izuzetno zdrava kafa. Tu istu čagu ispitat ćemo da vratimo u neke druge proizvode, da je vratimo u hleb, da je vratimo u neke proizvode gde možemo dobiti izuzetno veliku antioksidativnost.
Sad smo pokrenuli naše praznanje o koristima šumskih plodova i svega što krije, jer šuma je jedan održiv sistem, ona potvrđuje da treba da je onda tu malo, da kažem, mi kopiramo. Onda imamo sad ovu našu pohlepu, jer kad vidimo da je nešto dobro, mi hoćemo mnogo. I onda sad imamo i nauku koja treba da nam pomogne da napravimo taj balans. E, tu ste sad opet vi na sceni. Kako da mi ovu čagu, već se mnogo priča o njoj, ali i sačuvamo da ona bude u svom da je prosto ne istrebimo, jer imamo taj običaj. Postoji nekoliko načina. Zabraniti ljudima da nešto rade je najgori način i najmanje efikasan način. Tako da sama zabrana je po meni loš postupak. Da bude kontrolisana priča. Kako kontrolisati priču? Kako mi kod gljiva kontrolišemo priču? Pa kontrolišemo sve gljive koje nađemo u prirodi i ispitamo da imaju neka svojstva, bilo za medicinska, bilo za farmaceutska, bilo za prehrambenu industriju. Šta radimo? Pokušamo da ih nateramo, da proizvedemo ih industrijski. Znači u kontrolisanim uslovima i u velikim količinama. To je prvo rešenje. Svaka gljiva iz prirode u teoriji može i mora da postane industrijski proizvod. Lidija, ova trpeza nam pomaže da želimo da hrana opstane, da ne pređemo na te pilulice i naravno, pošto smo na Vlasini, mora da bude gljiva, je li tako? Naravno. Mora da bude malo koprive. Evo, ja ću da uzmem i gljive. Kako ste napravili ovu salatu? Salatu od lisičarki. Obare se lisičarke, doda se povrće, šargarepa, malo paškanata, celera. Začini. Začini, malo kiselkastog peršuna i belog luka i to je što se salate od lisičarki tiče. I šta nam sve nudi ova trpeza za maštanje? Imamo podvarak sa suvim paprikama i suvim šljivama. Za podvarak, pored kupusa, koristimo naravno neko lepi komad mesa i ovas. Ovas? Šta nam on čini? Ovas se koristio i u musake i u punjene paprike naše od srednjeg veka. Te kad je došao pirinač, onda se ovas je zamenio pirinač. Mi još uvek koristimo ovas. Ovo je pita sa 4 vrste livatskih trava, tu je kiseljak ili livatsko zelje i još 3 vrste trava sa kojima pravimo tu sukanu pitu. Znači oklagija pa lagana. Imamo opet suve paprike punjene miksom krompir, jaja, sir, beli luk, bosiljak, zapečene. Ovo je šopski krompir, pošto ovde ima krompira naravno, pa od krompira se trudimo da napravimo jedno hladno predjelo koje je interesantno, nezaobilazna urne bez salata, pošto sam Leskovčanka, bez toga se ne može. Ovo je pita koju zovemo gologlavnik, zato što nema pokrivača. Ne pokriva se testom od osta. Ovo je opet naša hiljdopita, ne ona u zapadnoj Srbiji, ne pravi se od palačinki, pravi se od kora, dodajemo samo sir i jaja i mnogo hejde, zrele hejde, ove crne. Tradicionalna salata sa prazilukom. Pored nam je, pošto ovde ima i lovaca, ovde nam je pašteta od fazana. I opet još jedna vrsta pite koja se pravi od kora koje pečemo na plotni, opet sa prosom. Proso je lako svarljiva namirnica i opet je u našoj tradiciji. I moramo i slatkiše. I slatkiše. I ovo je jedna zanimljiva biljka koju vi koristite. Jeste. Zove se rabarbara. Izvorno je u skandinavskim zemljama. Ima podataka da se koristila i kod nas 17. i 18. vek i onda je volšebno nestala. Ima status voća. I u svemu ovome će da uživaju vaši prijatelji koji vole gljive i žele da nešto saznaju više, ali ne može ništa da se pravi bez vaših prijatelja koji su stalno tu. Pa mi imamo sad i jedan poziv za Vlasotince. Da. Ja sam Jasmina Milčić-Mitrović i Lidine sam prijateljica i bilo bi mi veliko zadovoljstvo da... Pa šta nudite vi u Vlasotincu? Mi u Vlasotincu nudimo... Pošto znamo, nema vince bez Vlasotince. Pored toga nema vince bez Vlasotince, imamo isto tradicionalnu kuhinju koja je veoma bogata i koja se prevashodno još pravi od tradicionalnih namirnica. Imamo lep krajolik, imamo reku Vlasinu koju branimo. A spremate, tu ćemo da vam pomognemo. Da, čuvamo reku Vlasinu, znači kao zaštitni znak našeg Vlasotinca. Lidini gosti vole da istražuju i šume i jezero, a ono ne zna se kada je lepše ili kada zaroni magla ili kada sunce prospe po površini svoje šljokice. U svakom slučaju, zagrljeno vitkim i visokim brezama, onima koji znaju da vide, nudi svoje čari. Sada ćemo sa ove istočne strane jezera preći i pokušati da nađemo sunčanice za danas, ako ih bude.
Nadamo se. Nadamo se, ako ne? Ako ne, opet ćemo biti srećni, obišli smo jedan real šumski i ne mislim da ćemo biti nezadovoljni. Uvek je zadovoljstvo biti u šumi bez obzira na to čega ima, ali prva stvar kad vidimo gljivu na onoj skali zadovoljstva je videti je. Ne samo videti je, nego adrenalin skoči, ne možemo vam objasniti zašto i tako, jeste je vi prvi videli zato što ste je vi ubrali i to je zadovoljstvo koje drugi ljudi ne razumeju. E, tek onda sledi branje i na kraju je spremanje, to i nije tako važno. Prostrano i privlačno, oivičeno belim brezama, Vlasinsko jezero nastalo je izgradnjom brane na mestu gde je reka Vlasine isticala iz najveće močvare na Balkanu. Zbog potapanja Tresave formirali su se i plutajuća ostrva kao prirodan fenomen veoma redak u svetu. Ostrva su staništa za mnoge retke biljke i životinje. Strogo zabranjen pristup novim ostrovima, osim bezbednosti, je i to što na ovim ostrovima rastu strogo zaštićene vrste. Najpoznatija je rosulja ili muholovka, mesožderka, biljka koja koristi sitne mušice, zato da bi nedostatak azota i fosfora iz zemljišta nadoknadila na taj način što hvata te insekte, vari ih i onda njene delove vetar odnese. Takođe i strogo zaštićena vrsta je maljava breza, koja je prirodna retkost i ovde na Vlasini je, mislim, možda i jedino ima. A raste na 30. ostrvima. Raste na 30. ostrvima. A ovde ima takođe dosta strogo zaštićenih vrsta i ptica. Evo da kažem, najkarakterističnija je, to je prdavac ili kreks kreks, koji se nalazi i na svetskoj crvenoj listi zaštite. I patka njorka od sisara, tu je tekunica, isto je strogo zaštićena vrsta na evropskoj crvenoj listi i na nacionalnoj našoj crvenoj listi zaštićenih životinja. Trenutno na vodi možete da vidite patke guvare, koje su u ovom periodu aktivnije i prezimljavaju ovde na Vlasini. Ploveća ostrva su interesantna i privlačna za turiste, ali kriju i mnoge opasnosti. Na pojedinim delovima postoje rupe. Rupe koje su bušili ribolovci da bi pecali ribe, tako da te rupe su sada, iznad njih je neko šiblje, rastinje, tako da se ne vide i može da dođe do toga da čovek upadne. Divlje jagode, maline, kupine.